Liste vesti, hvala na pažnju, ostanite dalje uz program RTS-a, sledi naš jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program i dobrodošli u nedelju. Danas jeste 13. ali na sreću nije petak. Polako i sigurno krckamo i maj mesec, a evo skoro smo na polovini njega. Pred nama je 3 sata druženja i bit će tu zaista različitih i zanimljivih tema i gostiju, ali pre svega otvaramo emisiju sa našim reporterkama. Tanja Zindović je u operativnom centru MUP-a, u Kraljevu je Vera Aksentijević, a kako će danas vreme biti i da li ćete moći da izađete u šetnju ili da odete na izlet, zna naša Lidija Kljajić. Prvo pitamo Tanju, kakva je bila noć na prelasku iz subote u nedelju? Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro. Noć u Beogradu je protekla relativno mirno. Za 24 časa dogodile su se 72 saobraćajne nezgode. Kako je bilo na putevima Srbije, reći će nam Dejan Simonović, policijski savjetnik u operativnom centru MUP-a. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima jutarnjeg programa iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije. Na putevima Srbije se dogodilo 140 saobraćajnih nezgoda u kojima je 31 lice teže lakše povređeno. Imajući u vidu broj nezgoda i povređenih lica, apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da brzinu prilagode stanju i uslovima na putu i da ne voze pod uticajem alkohola. Sa kojim informacijama raspolažete kada je reč o krivičnim delima? U protekli 24 časa u Republici Srbije je izvršeno 135 krivičnih dela, od kojih je 51 s nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršen je jedan pokušaj ubistva juče u Kuli i jedno razbojništvo. Da li je bilo više posla za vatrogasno-spasilačke ekipe? Uobično evidentirano je 41 požar u kojima nije bilo povređenih lica. Kakva je trenutna situacija na graničnim prelazima? Na graničnim prelazima nema zadržavanja ni za putnička, ni za teretna vozila. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Hvala vam. Evo toliko za ovo javljanje iz operativnog centra MUP-a, Milane. Mi se vidimo nešto kasnije iz urgentnog centra. Tanja, hvala i tvom sagovorniku i tebi. Tanja Zindović je beogradska reporterka ove nedelje jutra, a ko je ove nedelje porane imao je prilike da vidi kako je fantastično izgledalo nebo na istoku i svitanje. Tu je naša Lidija Kljajić koja će nam reći hoće li sunce biti sve vreme ispod ili neće biti oblaka. Dobro jutro. Dobro jutro, Milane. Dobro jutro našim gledalcima. Računajte na sunčano vreme do sredine dana, a potom biće nešto više oblaka koji će uslovljavati kišu, ponegde i pljuskove praćene grmljavinom. Ovoga jutra ima i oblaka i sunca iznad Srbije, ali što je najvažnije, za sada kiše nema. Najtoplije je prema merenjima iz prethodnog sata u Vršcu i Beogradu 17 stepeni. Dakle, kao što sam već rekla, tokom prepodneva biće pretežno sunčano, a onda stižu oblaci, donose povremeno kišu i kratkotrajne pljuskove s grmljavinom. Ipak i još danas ostajemo pod uticajem ovog toplog vazduha. U najtoplijem delu dana temperature će biti od 23 stepena do 28 stepeni. Početak iduće sedmice obeležit će nešto svežije vreme. Evo i prognoze za Beograd. U glavnom gradu do sredine dana pretežno sunčano, potom će u pojedinim delovima grada biti uslova za padavine. Najviša dnevna temperatura 26 stepeni. Od sutra više oblaka, češće padavine, kažu prognostičari, u ponedeljak i utorak ponegde će biti uslova i za kratkotrajne vremenske nepogode. Eto, Milane, za sada toliko od mene o vremenu. Vidimo se nešto kasnije. Prvi deo prognoze mi se mnogo više sviđa. Hvala ti, Lidija. Vidimo se sa našom Lidijom Kljajić tokom jutarnjeg programa još koji put, a u Kraljevu je jutros Vera Aksentijević. Vera, kako je jutro u gradu na Ibru? Ima li gužve kod vas u saobraćaju? Dobro jutro. Ovde se sunce probija kroz oblake. Trenutno je 14 stepeni i obećava dakle, lep dan za sve one koji su planirali i žele da, recimo, krenu
narcisima u pohode na planinu Stolovi. Dakle, danas je ta najstarija i najveća turistička manifestacija koja po nekim procenama i ove godine može da okupi negde oko 3000 ljubitelja planine. Što se tiče saobraćaja, dakle, samo se na tom putnom pravcu očekuju gužve, a ovde u centru grada uobičajena slika za nedeljno jutro. Nema gužve, tek poneko vozilo ovde na gradskim ulicama, ali i na Ibarskoj magistrali nema većeg intenziteta. Dakle, 14 stepeni u Kraljevu, probija se sunce, dan koji obećava prijatan vikend, odnosno prijatan odmor i na planini Stolovi, a i ovde u centru Kraljeva. Milane, dobro jutro, mi se vidimo još jednom za sat vremena. Hvala Vera, pozdrav za Kraljevo i drago je me da smo se videli. Čuli smo dakle najvažnije informacije za početak ovoga jutra, a do 9 sati očekuje vas i sledeći. U goste nam dolaze pobednici turnira mladih fizičara koji će nas predstavljati na internacionalnom turniru mladih fizičara koji će u julu biti održan u Pekingu. A pokazat će nam i zanimljivi deo fizike kroz nekoliko eksperimenata. Predstavit ćemo vam orijentiring sport u kome takmičari treba da uz pomoć karte i kompasa za najkraće moguće vreme pronađu na terenu određeni broj kontrolnih tačaka i to onim redosledom kako je nacrtano na karti. Otkrićemo kako to radi. Bili smo noćas na Adi Hui gde je u ponoć počela prva trka Moto Endurance Cupa, reč je zapravo o trci mopeda koja traje 4 sata i pravi je izazov u izdržljivosti vozača. Kako su dva beloglava supa sa uvca preletela 2500 km i završila u Iraku, gde su ih uhvatili i tražili otkup za njih. Nekada je žario i palio jugoslovenskom pop scenom, pa se proslavio u svetu starogradske muzike i danas je rado na sceni, a ima i novi spot. U goste nam dolazi Žarko Dančuo. Veliko finale Eurovizije u Lisabonu je završeno, a pobednica ovogodišnjeg takmičenja je predstavnica Izraela Neta, koja je otpevala pesmu Toj i koja je osvojila ukupno 529 bodova. Drugoplasirana je bila predstavnica Kipra, a treći predstavnik Austrije. Srpski predstavnici Sanja Ilić i Balkanika okončali su takmičenje na 19. mestu sa ukupno 113 bodova. Muzika za ovo jutro je pobednik na pesmi Eurovizije 63.